Pa čao, drugari, kako ste? Jeste li dobro? E, baš mi je milo, a što ste se okupili u ovolikom broju? Jer čekate nekog? Da gledate predstavu? E, odlično. A jel čekate nekog? Ne, niko ne čekate. Možda neko u Deda Mraza. E, Deda Mraza. A kad nam dolazi? Jel tako bio vozač? Sad ću uskoro doći. Dobro, da vam se predstavim ja, dok ne dođe Deda Mraz. Da vam se predstavim, ja sam profesor Raša. I mnogo volim prirodu. Zna neko možda šta je to priroda? Da vas pitam. Ajde napravimo. Cveće. Drveće. Trava, bravo. Šta još? Nebo. Žbunje. A planine. A reke. Jezera. Bravo, drugari. Pa vidim da toga toga znate. Nego, da vas pitam, da li znate zašto sam se ja ovako obukao? Tako je, zato što sam krenuo u lov na leptire. Jel volite vi leptire? Da! Ja jako volim leptire. Znate, ja ih onako prvo pažljivo i nežno ulovim, mislim kad ih ulovim. A ne događa mi se... Ej, evo ga jedan. Čekaj. Evo ga. Čekaj. Ubra! I onda ih tako pažljivo i nežno proučim, kada ih uhvatim. I onda, kada ih uhvatim... Ju, dva leptira! Čekaj samo! Ubra! I onda ih isto tako pažljivo i nežno pustim u prirodu da lete. I onda, kada ih... Vidite ga, evo ga! Brrrr! Čabra! Ček! Izgleda da sam uhvatio jednog. Ovo je neki kapitalni primjerak leptira. Saša, uplaši me čoveče. Pa otkud ti među svim ovim leptirovima da te čovjek pita? Jao, profesore Rašo. Pa došao sam ovamo odmah rano jutros, još kad sam se probudio. Probudio sam se još negde u 6:30, 7. Više od 7 svakako nije bilo. Šta, čekao si Deda Mraza možda da dođe? Pa da, ali neće on još da dođe. Nego sam ja ustao i pogledam i vidim malo duva veter, nije baš najsrećnije vreme, ali bar ne pada kiša. Moći ću da izađem da se igram u prirodu. Međutim, pre nego što izađem, ja uvijek prvo moram da doručkujem. Ja lepo ovako otvorim frižider da vidim šta ću da klopam. Dobro, Saša, nisam te pitao za doručak, nego otkud ti među svim ovim leptirovima? Pa to i pokušavam da vam objasnim. Došao sam ovamo, odmah posle doručka. Jao, a što je bio ukusan doručak? Jao, šta je bilo? Hleb sa džemom od kajsi. Jel od kajsi? Jeste. To mi je baka uvijek pravila. A hleb onako lep, svež, frišak, pa još topao, miriše. Je bilo mleka možda? Jeste, sve sam to zalio, naravno, šoljom toplog čokoladnog mleka. Joj, Saša, dobro. Nemoj da mi slaviš, molim te, nisam ni doručkovao. Nego, preskoči ti taj doručak. Šta da radim? Preskoči doručak. Preskočim doručak. Jeste. Pa preskače doručak. Pa došao sam ovamo zato što ja volim leptire i jurcao sam se tu okolo naokolo i borio sa ovim vetrom i evo koji hoće da nam sruši ovo naše drvo. Dobro. Da vam predstavim Sašu. Saša vam je moj pomoćnik. Ovo je jedan tako pametan bistar, a tek što je vredan mladić, pa to čudo jedno. A jednom ovako rasijenom profesoru kao što sam ja, upravo je potreban tako jedan pametan, vredan i dobar mladić. Dobro, Saša, dobro. Či. I jao. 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 Jao, pa pogledaj, Saša, pogledaj koliko ovdje ima pametne, dobre, a tek vredne i bistre dečice. Drugari, volite vi prirodu? Da! Volite. A da li se slažete da dok čekamo Deda Mraza, pogledajte jednu lepu pričicu i krenemo od jednogodišnjeg doba. E, da, čekaj. Da, pa dobro, sad je zima, a posle zime dolazi šta? Proleće! E, ajde mi da krenemo od proleća, pa ćemo stići do zime i do Deda Mraza, je li može tako? Saša, idemo na proleće. Proleće.
Kako je priroda lepa, kada šuma olista, kad bistri potok teče, kako je lep dan, kako je lepo veče, i mesec kako je lep, i sunce kako je lepo, što izlazi svakog jutra, kako je lepo danas, kako je lepo sutra, i vazduh što se diše, i snegovi i kiše, i radosni ptice lep, baš je lep ovaj svet. E da, priroda, drugari moji, to vam je jedan mehanizam tačan kao najtačniji sat. Uzmemo, na primjer, godišnja doba. Koliko godišnjih doba znamo? Četiri. Ajde, napravimo. Proleće, leto, jesen i zima. A šta mislite, da mi ipak krenemo od tog proleća, ha? Saša, idemo na proleće. Zima! Ma nije zima, a, proleće, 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 da. Proleće je mnogo lepo godišnje doba. Zraci proličnih sunca počinju blago da nas greju. Idemo na prolično sunce. E tako. I u proleće priroda počinje polako da se budi. Iz zelene trave počinju stidljivo da vire male plave ljubičice. Ja, što lepo mirišu. A, u naše krajeve se vraćaju i ptice selice. Lastice, zdravo mila, ćao, dobro nam došla. O, ona se još i mazi. E, nađi neko zgodno gnezdašce. E, a u proleće se i neke životinje bude iz zimskog snaja. Znate koje? Medved. Medvedi, dobro, ko još? Veverica, tako je. Onaj sa bodljama. Jež, pa da. E, uopšte, eto, u proleće vesnici prirode su svuda oko nas. Ah, čekaj da pomirišim još ove bele rade. I ne samo bele rade, nego prvo kreću one bisibabe, pa onda zumbuli, pa onda... Dobro, dobro, Saša, dobro. Onda... Izvinjavam se. Ništa, ništa. Pa onda zumbuli, pa onda ide maslačak, pa onda, da vidimo koja je... Če, šta li sam ja to čuo? A? Ne? Šta? Tu? Gde? Šta? Ko? Gde? A? A? Čekaj. Ne možeš da... Čekaj. Pa onda one pčeli... E, a male vredne pčelice strpljivo lete sa cveta na cvet. Proleće je stiglo, priroda se budi, vesele životinje, veseli i ljudi. Vesele su laste dok se nama sele, vesele su zuje i zlaćane pčele. U barici sve žabice veselo krekeću, slavuj mali sunce hvali, raduje se proleću. I šuma je ugrnula svoj zeleni šal, ljubičica spremna je za prolećni bal. Izađi, potrči, vidi tu lepotu, raduj se prirodi, raduj se životu. Nema pojma. E, kako brzo proleće to proleće. Ali dobro, imamo mi još godišnjih doba. Posle proleća ide zima! Nije zima! Nego, a leto, da. E, idemo na leto. Leto je naravno najtoplije godišnje doba. Zraci letnjeg sunca nas najsnažnije greju i onda nam često bude baš onako mnogo vrućina. E, i svi se trudimo nekako da se raskladimo. Čime se sve hladimo leti? Dobro, vodom, da, ali... Aha, lepezom, ventilatorom, sladoled, bazen, klima uređaj. Da. Lepeza! O! Evo je jedna lepeza. E, da se malo raskladim. Pa baš ću malo da se raskladim ovom lepezom. Lepeza! Oho, hvala! Ovo je već bolje. Samo još uvijek mi je vrućina. Lepeza! O, hvala! E, da probam kako ova hladi. Ohoho, ova dobro hladi. E, a pošto je leto sezona kupanja, kao što su neki od vas već rekli, rasklađujemo se na bazenima, u rekama, jezerima, morima.
I ne samo to, na leto dozreva veliki broj voća i povrća što mi beremo i zdravo se hranimo. Jer za naš organizam upravo je voće i povrće jako bitno. I onaj najslađi plod što dolazi krajem leta koji se zove lubenica. Sunce se žuti, nebo se plavi, cvrčak na grani, u polju mravi, topao vazduh, pršinu diže. Prošlo je proleće, leto nam stiže, sunce na nebu, visoko gore, kupanje, bazen, reka i more. Lubenica se smeška iz polja, lete i bumbar, i pčela i zolja. Sunce i more i plaža i sve to, najtoplije je kada je leto. E da, kako je samo proletelo ovo leto, pa kako smo se sunčali, pa kako smo se kupali, pa kako smo ronjali, pa jeste, kako smo... Jeste, jeste, profesore, baš smo se nauživali u letnjim čarolijama. E, ali sada dolazi zima! Ma nije zima, kakva šta? Zima! A, jesen, jesen, jesen. E, pa hoćemo li da vidimo boje jeseni? E, može, ajde da vidimo. Može? E, znači, kad dođe jesen, dolazi nam onda jedno malo svežije godišnje doba. Zraci jesenjeg sunca nas malo slabije greju i ima mnogo više obla. I češće pada šta? Kiša! Tako je. Gde nam je jesenje sunce? Aha, evo ga. E, i u jesen se priroda polako priprema za zimski san. Ćao cveće, vidimo se na proleće. A, ovaj vetar nam ruši koncepciju. Oh. Ćao cveće, a i u jesen se ptice selice kao naša lastavica sele polako u južne krajeve. Ćao lastice, ćao, vidimo se ponovo na proleće. Srećan ti put! A lišće na drveću počinje da žuti, crveni i da opada, naravno. I ne samo to, na jesen duvaju i oni malo jači vetrovi kao što je to danas. Kako duvaju vetrovi, ako... I obavezni jesenji rekvizit je onaj kišo, kišo. Tako je, kišobran. Hvala. Jer je jesen poznata kao godišnja doba po obilnim padavima, hvala, odnosno kiši. Dakle, idemo na hvala, idemo na jesen. I'm singing in the rain, just singing in the rain, what a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I'll walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in the rain. Dancing in the rain. I tako je jesen završila svoj tromesečni put. Grane starog kestena izgubile su i posljednji list, a veter je duvao sve jače. I jače. I jače. Saša. Molim. Vreme je za posljednje godišnje doba u našoj priči. A koja je pa... A, zima! Kako si pogodio zima? Jaoj. Idemo zima. Na zimu. Najhladnije... Najhladnije godišnje doba. Priroda spava. Zima. I mnoge životinje su tonule u zimski san. Međutim,
Zima uopšte ne mora da bude tako loše godišnje doba. Naprimjer, zimi možemo da se sankamo, šta, da pravimo Sneška Belića, da se grudvamo, tako je. Možemo da idemo, možemo da idemo ovde na klizalište, ha? Da. Kad bude otvoreno, pa da. I na skijanje, bravo. I možemo da pravimo one kupole od snega, onako velike, onako snežne. E, tako je. I možemo i Sneška Belića. Možemo i Sneška. Koliki Sneško Belić. Profesor. E, sad ćete vidjeti. I zimi nam naravno dolazi onaj deka što dobroj deci deli poklone. Deda Mraz, tako je. I sve ukupno zima, iako hladne, u stvari bude jedno lepo i zanimljivo godišnje doba. Srebrne pahulje padaju na grad, svakoj se divim, dajem joj ime. Priroda oblači beli ogrtač, snežni rukopis kraljice zime. Slabašno sunce kroz oblak se pluca, led pod nogama krcka i puca. Mraz kod staklom na barice reže, hladnoća za obraz štipa i steže. Deda Mraz dolazi, poklona ima, sankanje, grudvanje, lepa je zima. Lepa nego šta, svako godišnje doba lepo je na svoj način. Tako je. Nego... Jao, profesore Raš, pa ja zaboravio. Šta? Zaboravio sam da vam dam ovo jedno pismo, samo trenutak da ga izvučem. Pismo? Da. Kako pismo, ko je pisao? Stiglo je juče, ispade. Piše vam vaš brat Gaša. Gaša da, iz Amerike, Gaša. Nisam ni znao da vi imate brata. Pa nisam ti rekao, znaš, mi smo blizanci. Stvarno. Slični smo kao jaje, tu samo kao Gaša jaje. Je malo bezobraznjaković, onako, nego da vidimo mi šta piše taj moj nevaljali brat Gaša. Nije mi se, izvini Saša, molim te, izvini. Ma nije mi ništa, to se ja samo šalim. Dobro. Pročitajte vi pismo na miru, a ja ću se već vratiti. Dobro. Nego da vidimo mi šta piše taj moj nevaljali brat Gaša. Ovako kaže. Dolazim sutra za novu god... Pa nije se baš nešto ni raspisao. Čekaj. Ako je pismo stiglo juče, a on u pismu kaže da dolazi sutra, to znači... Da dolazi danas, tako je. Moram samo brzo da obavestim Sašu da ne napravi ovaj neku smicu. Saša! Gde si? Profesore Rašo, samo da... Profesore! Ne mogu da verujem, tako mi se nekada izgubi po 3 sata. Se dešava da ne mogu da ga nađem. Nego... Šta? Iza drveta. Jeste sigurni? Pa sad sam bio tamo. Ajde baš da vidim. Profesore! Hello, how are you? Kako ste? Da vam se predstavim, ja sam Gaša, znate, brat od onog mog profesora Raše. On misli da je mnogo pametan kao neki profesor i tako to. Ali ja sam mu spremio jedan surprise, iznenađence. Vidjet ćete šta ću da mu napravim. Ima da poremetim ovo godišnja doba, samo je tako. I onda... Profesore Rašo! Profesore Raš, a tu ste, šta, promenili ste garderobu, a? Ali dobro vam čuči. Nego šta piše u pismu, šta kaže onaj vaš nevaljali brat? Nevaljali brat? Koji nevaljali brat? Pa rekli ste da imate nevaljalog brata koji stalno pravi neke smicelice. Da, do you mean Gaša, Gaša. E, doći će Gaša, nego samo si ti malo opusti i spremio je Gaša jedno surprise iznenađence. Profesore, vi ste meni jako čudni. Zašto? Pa i glas vam se promenio i to se drugačije ponašao. Malo mi ušla mi je neka zima u kosti. Nego, idi ti mladiću pa se vrati. Samo da spremim jedno iznenađence. Dobro, vratit ću se. Baš me zanima kakvo iznenađence. E, pa vidjet ćeš kakvo iznenađence. Ima da poremetim ova godišnja doba. Zašto bi sada bila zima?
ne mora da bude zima, nema deda mraza, odmah ću da stavim na proleće. Evo ga, idemo na proleće. I ove godine ne dobijate paketiće. Šta kažete? Šta radite vi to? Ha? Ne, nemojte, da. Nemojte to da radite. Ne možete, hoćeš da ti stavim na leto. De, mogu i na leto da ti stavim. Ma nemojte, profesore. Šta? Zato? Ostavite, vratite godišnje doba kako treba. Ba nije problem, vidi. Pa ne smete to da radite. Pa sve ćete pokvariti, šta vam je? Vidi. Poremetit ćete godišnje doba, profesore. Pa ne sme to da se radi. Pa nemoj smo sada. E sad više ne dam. Pa baš je zabavno. Ne može ne dozvoljati. Baš je zabavno. E, ne mogu da verujem, on se nikad ranije nije ovako ponašao. Šta? Šta? Čije, Saša? Saša, gde si, Saša? Nećemo vam više dozvoliti da se tako ponašate. Šta je bilo, Saša? Pa ne možete vi tek tako da menjate godišnje doba. Čekaj, pa to nisam bio ja. Ma nemoj, ko je bio onda? Pa... A brat Gaša, to mi govori! Gaša, znači već on. Je stigao da napravi neku smicalicu. Ja se još čudim kako se vi to ponašate, a to je on bio. Slušaj me, Saša, moramo da ga sprečemo u tome. Vidi ovako, ti ćeš prvo da obučeš hambarabarabaradudurududu. Čekaj. Vi sad meni hoćete da kažete da ja treba šunđiri, manđiri, bunđiri, dunđiri. I onda ćeš da ga himbiri papara kukurikuku. O, ode vam šešir. Ode šešir. Čekaj, stani, vidi. Gaša ovako, mora da polože zakletvu. Da više nikada neće menjati godišnja doba. Dobro. I da će od sada da čuva prirodu. Okay. A vidi kako ćemo to da uradimo. Sad ću da ih pokažem. Uzet ćemo ovaj... Malo da se našalimo s tim njegovim nevaljalim bratom. Uzet ćeš ovaj beli mantil. Dobro. I pretvarat ćeš se da si ti kao čika doktor. Dobro, malo ću kao Bojagi čika doktor, ne znam. Ajde, pravit ću se da sam kao Bojagi čika doktor. Valjda ću moći sad neko jakne da obučeš. Dobro. Evo ti malo ovaj... Malo testo, čekaj. Bravo, super. Evo ti ovaj stetoskop. I stetoskop, pa kao pravi doktor. I ti sad malo vežbaj. Dobro. Vežbaj sa drugarima, ne znam kako ćeš ovo da staviš. Aj, daj ovako. Evo ti ovako, dobro. I vidi ovako, ja idem da se sakrijem, a vi ćete posle da mi pričate šta je bilo, može? Dobro, dajte mi naočare. E, naočare, dobro. A kako ću ja da vidim, ne vidim ništa onda. A napipat ćete. Dobro. Ništa. Jesmo se, dogovorili smo se onda. Jesmo. Znači, zakletva i da ne menja godišnje doba. Jasno ko dan. Dobro, aj čao. Sestro, zovite mi sljedećeg pacijenta, molim vas. Molim? Šalim se, profesore Aš. Sljedeći. Ajde sad, kad sam se već ovako obukao kao doktor, da vam postavim kao i neko doktorsko pitanje. Naprimer, da li redovno pijete mleko? Ajde, vidim zubići. Vidi stvarno! Čekaj, jel jedete i šargarepice, graškiće i slično šta... Ma nemoj, ajde da vidim mišiće, da vidim mišiće. Vidi za... Wow, ozbiljni ste vi igrači, nema šta. E, malo ću da poremetim ova godišnja doba, baš me mliga sa manjaču. Ali me odala mi... Znači vi ste taj pacijent. Pacijent? Kakav pacijent? Nisam veli kakav pacijent. Dođite. Ne, nemojte, molim vas, doktore, molim vas. Moramo da vas pregledamo, nemojte da se sramotite pred svim ovde. Ajde, lepo, otvorite usta, kažite a. A. Isplazite jezik, doktore, idem ja samo tetki lek da odnesem, sad ću ja da... Dođite ovamo, moramo da vas poslušamo. Nemojte, doktore. Stanite s ove strane. El baš mora. Mora. Ako mora, šta da se radi. E, evo ga recept. Ovde vam sve piše. I zovite mi sljedećeg pacijenta. Hvala, doktore. Sljedeći. Kako smo ga sredili na brzinu. E, ima od sada da bude dobar i miran kao bubica. Još samo da se vrati naš profesor pa da mu saopštimo radosne vesti. E. Saša, gde si, Saša? Profesore, tu sam. Šta je bilo, šta se spremio? Eto vas. E, da vam vratim samo naočare. Ne, hvala. E, pa jeste sreli Rašu? Ne. Gašu? Ne. Pa sad je bio tu. Kako? Niste ga videli? Ne. Ma vratit će se on sigurno da se pozdravi sa vama. Nego... Najbitnije je to da je stvar rešena. Rešena? Kako misliš rešena? Pa lepo, sredili smo problem. Čekaj. Jel Gaša položio zakletvu da više neće da menja godišnja doba? Jeste. Jeste? To je istina, drugari? Jeste.
Jel obećao da će od sada da čuva prirodu? Da. Jeste. Jeste. Jel obećao da će da čeka da je namraze ako bude dobar? Nije. Dobro, to nije. To ali nije, nema veze. Ali ako se zaista popravio, ja mislim da će možda i on čak da dobije nešto od Deda Mraza. Pa bravo, drugari, molim vam veliki aplauz za sve vas. Čestitam, Saša. A dobro, da nije bilo vas i da nije bilo Saše, nikada ne bismo uspeli. E, bitno je sada da možemo i Gašu da vodimo sa nama, jel da? Sljedećeg puta. Pa jest, da bude vama naš pomoćnik za priče o prirodi. Jeste vama svidala ova priča o prirodi, a? Jeste? I pošto smo evo sada već usred zime, mislim da bismo mogli da očekujemo da nam se uskoro pojavi i Deda Mraz. Ali dokle ćemo se još malo družiti i pevati, jel važi? Kako je priroda lepa kada šuma olista, kad bistri potok teče, kako je lep dan, kako je lepo veče, i mesec kako je lep, i sunce kako je lepo, što izlazi svakog jutra, kako je lepo danas, kako je lepo sutra, i vazduh što se diše, i snegovi i kiše, i radosni ptice lep, baš je lep ovaj svet. Dobro, dobro. Sjećajte mi jezika. Dobro, dobro.